Pošto me jako, jako često pitate šta koristim za kosu, a meni je danas taman vrijeme da ju perem, odlučila sam danas snimiti moju hair rutinu. Kao prvo koristim ovaj Balayne šampon koji je odličan, koristim ga već dosta dugo, a kao regenerator koristim ovaj Blonde Me. Sada je oprana, ostala sam samo malo da se prosuši kao i jedino što sada koristim je ova kao zaštita od topline od Tafta i Glisa. I da, nikako, nikako ne češljam kosu dok je još mokra. Ali ostavili smo ovo i sada ju idem osušiti. E, pošto moja kosa sad bez ikakvih ulja i bilo šta, kad ju osušim izgleda ovako, znači na ništa, stavljam ovaj Leave-in serum od Pantene sa niacinamidom, vitaminom E, sve i svašta, ali znači njega samo ostavljamo u kosi. Sad kad smo stavili i ovaj Leave-in serum, kao što možete vidjeti, ne koristim ništa, ništa previše za kosu. Masku stavim možda 2-3 puta tjedno, ne previše. I naveče, pošto sad sam prala kosu ujutro, ali isto naveče, dio rutine je i ovaj Night Elixir koji je brutalan, znači brutalan. Naveče ako perete kosu, ovo će vam spasiti kosu, vjerujte mi. I da, to mi je bila moja njega kose. Kosa mi je jako oštećena zato što ju svaki dan peglam, pravim si lokne, ali eto, još je dobra kakva bi mogla biti.